Bila su očekivanja od 2016. velika. A zašto? Zato što su neki astrolozi i numerolozi meni prorekli da ću se sledeće godine udati. Zato nosim crno. Ne da ukraden je u crvenom, u boji ljubavi i sreće. Šta ti ne da očekuješ od sledeće godine? I profesionalno i privatno. Ja uvek očekujem lepe stvari. Ja mislim da to svi očekujemo, je li tako? Nikad niko ne bi poželio nešto ružno da mu se desi. U stvari želim da budemo zdravi, da budemo srećni i da budemo ispunjeni ljubavlju. Istina. Mene sad često pitaju, zato što mi se ćerka verila, da li sam spremna da postanem baka. Ti si toliko puna energije, puna života, veoma aktivna, profesionalno. Kako se ti osjećaš kao baka? Deca su preslatka i vidim da su ti veoma privržena. Da li se to tebi desilo na vreme? Ja sam neko ko je veoma ponosan i jako, jako srećan i zadovoljan što je baka. I ja ti toplo preporučujem da taj radostan čin jednog dana, Bogu hvala, imaš svoje ćerke, kad ti podare njihovo dete, odnosno svoje unuče, da to slaviš kao najlepši dan u životu, jer ne samo da je tvoj život dobio jedan divan i dublji i širi i pravi smisao, nego bi, da nije tako, bilo jako tužno. Slažeš se sa mnom, jel? Bravo, da nazdravimo onda novoj godini i svim bakama, ovakvim kao što je Neda ukraden. Nedo, ti si od uvek bila moj izbor. Ovo je Suzanin izbor. Tako je. Živeli.